Evo jedne male pozivnice za tebe koja voliš trening ili tek krećeš u tu priču i pratiš se o treningu, pratiš fitnessice. Pozivnica je za tebe da daš sebi priliku da zapravo ne uslovljavaš sebe vremenom, jer mnogo smo izloženi challenge-ima, za 2 nedelje ovo, za 3 nedelje ono, za 2 meseca ovo. Jer svaki ozbiljniji rezultat, svako tvoje hoću samo da se zategnem, je nečih 5 godina rada. Tako da želim da ti skrenem pažnju da te rezultate koje viđaš, rezultati prvo trebaju da se naprave, treba biti tu mentalno da možeš to sve da uradiš, a onda trebaš to da održavaš, a onda trebaš to i da poboljšavaš ako želiš bolje. Tako da ništa tu nije nedelju dana, ništa tu nije 2 nedelje, 2 meseca, 3 meseca, 6 meseci. Sve je to mnogo duži proces. Samo te pozivam da otpustiš te svoje okove vremena i da se samo pustiš i da samo kreneš i da ne razmišljaš za koliko ćeš vremena nešto da uradiš, nego nekako probaj da uživaš u tome što radiš i to je vrlo apstraktno, kad krećeš verovatno nećeš možda uživati, ali eto, gledaj da se pojavljaš redovno, a da se ne opterećuješ, jer to je najbolji recept. Svi klijenti koji su išta postigli su oni koji su se pojavljivali redovno i nisu pitali kad ću i šta ću. Svako ko se najviše pitao za koliko vremena ću ovo, on je brzo odustao jer očekuje neke brze rezultate koje smo viđali u Instagramima. A nismo svi tu da odmah napravimo rezultat, jer čak i oni koji odmah naprave rezultat jako brzo se vrate unazad. A to je ono što ti ne želim. Ne želim ti da te pozovem da daš sebi vremena i da se opustiš i prepustiš promeni.